Gospodine Filipoviću, evo vratili ste se sa nastupa u Gračanici, u pitanju je festival Joakim Vujić. Ajmo da se najprve osvrnemo na vaš nastup tamo. Kada smo se dogovarali za ovo viđanje, pomenuli ste da ste ipak zadovoljni bez obzira na one neprijatnosti. Na neprijatnosti ćemo se osvrnuti nešto kasnije, ali ajmo odmah o nastupu konkretnom, da kažemo. Vaše utiske i kako je bilo tamo? Pa utici su ja znam da to sveži utici, međutim ja sam lično zadovoljan i mi za sama smo zadovoljni s obzirom da smo kasnili 2 sata sa predstavom. Vidim da je publika oduševljena, znači stvarno od svih nastupa pre nas mi smo, em nam je sala bila puna, tražila se karta više. Vidim da je dosta dobro prihvaćeno, vidim po komentarima, onda komentari na okruglom stolu, tako da smo mi generalno zadovoljni, mi smo znali da imamo dobru predstavu, da neće to biti nešto ispod nivoa što radi Pirotsko pozorište i tako da smo sa te strane bili totalno mirni. Mogu da kažem da stvarno taj general utisak i samog nastupa i ceo onaj dole, cela njihova organizacija tako zadovoljavajuća, ljudi su jedva čekali da se ovo nešto desi, jer posle 28 godina je ponovo srpska pozorišta na Kosovu, tako da je njima bilo drago da se mi dole pojavimo, ne samo mi kao Pirotsko pozorište, nego pozorište koje učestvuje na festivalu. Tako da je u jednoj finoj atmosferi što se toga tiče, proteklo je i ovo naše gostovanje. Da se osvrnemo i na onaj manje lep događaj koji ste imali na putu do festivala. Naime, desilo se da ste imali ono zadržavanje na administrativnom prelazu, pa gotovo 3 sata, ako ne i više. Šta se zapravo desilo? Pa znate, prelaz kao, malte, to je kao granica, ajde. Mi smo i u samim pripremama, jer s obzirom da znali smo gde idemo, a i takva je bila organizacija, jer ovo idu organizacije i naše zajednice profesionalnih pozorišta Srbije i plus kancelarija za Kosovo i Metohiju i Narodno pozorište iz Prištine, znači jedna ozbiljna organizacija i mi smo pre toga uradili sve što je trebalo da se uradi, a to je da pošaljamo spiskove Kosova i da sa matičnim brojima, kompletna naša rekvizita i scenografija popisana na, jer smo mi svi išli autobusom i kamionom, imamo dosta scenografije u ovoj predstavi i to je sve bilo prosleđeno još pre 20-ak dana i uz to da kroz neku najavu kad se mi budemo pojaviti, mi i ostala pozorišta, zavisi koji je dan, u koje vreme, mi smo sve to ispoštovali. Jednostavno autobus je prošao, kamion su istog trenutka zaustavili bez ikakvog objašnjenja zbog čega, zašto, navodno nema papira, međutim papiri su bili tu. Jednostavno su hteli dalje da gledaju, tako da smo čekali preko 3 sata na granici. To nam jeste malo unelo nervozu, mada mi smo bili svesni i pre što smo krenuli, ja sam održao sastanak sa kolektivom, znajući da možda se nešto desi, ali ne baš ovako, da budemo pribrani i da sve ispoštujemo što nam se bude rekao. Tako da svi on samo su bili smireni što se toga tiče, ali nam je unosilo nervozu s druge strane, što nismo mogli da stignemo na vreme da sve spremimo za nastup na večer. To se naravno i desilo jer smo predstavili kasnije na 2 sata, jer nismo uspeli da za vrlo kratko vreme da sve to počelo tih tehničkih uslova koji su zahtevni kada je na našoj sceni, a kamoli kad smo na gostujućem terenu, pa još nova, to je ipak novi dom kulture tamo gde se to održava, jedna prelepa sala, ali tehnički uslovi nisu do kraja sve završeni, čak i nepoznato je njima i nama jer to je nova tehnika, tako da smo imali dosta problema oko samog tog nameštanja i 2 sata publika je čekala u hodniku, u holu, svi su bili onako pribrani, čak i sama ta gužva oko toga, jer ja sam među vremenu dao dosta tih izjava, bio sam i na radio televizije Kosovo, isto trenutno me pozdrav, bio sam u Prištini, tu je i ostale agencije koje su propratili ovo, tako da smo umeđu vremenu digli tu neku veću tenziju i ajde sad da se malo našalim, ali nama je došlo to nekako i kao dodatna reklama, tako da je interesovanje bilo izvanredno. I vidim da je i publika na kraju bila zadovoljna, mi smo naravno, ipak su ovo profesionalni ansambl, ljudi znaju šta ih očekuje, malo smo primirili te strasti u smislu, nas je više ne bilo to što kasnimo, a ne što se sve to izdešavalo, to je bilo pa prošlo i tako, nego što kasnimo, što publika čeka, mi smo po tom tenzijom, ali sve na kraju prošlo u redu, naravno sa tim zakašnjenjem, malo smo im poremetili taj red, jer iza nas je trebao da nastupi Kraljevačko pozorište, pa su oni nastupili tek sutradan, ali to je
živa stvari, tu nismo mogli ništa da utičemo. Sve o svemu, ipak smo zadovoljni kako je krenulo u početku i kako se na kraju završilo dobro. Eto, jedan utisak opšti je da smo zadovoljni i mi, a i domaćin gde smo bili. E sad, šta će biti na kraju, to je manje bitno, festival po festival. Još uvek traje, dosta dobre predstave, znači nema tu, to su ozbiljna pozorišta, mi smo najmanji, to znate, na 17-oro, ovde u Pošljenih, a to su pozorišta gde od 50 do 100 ljudi rade, to su Užice, Šabac, Kragujevac, Niš, mislim, ozbiljni teatri, i eto mi tu, uslovno rečeno, mali, u toj celoj gužvi pravimo taj neki blagi nered, ali nadam se da... Važno je da se mi nismo obrukali i da smo bili na pravom mjestu.